se veza, ljubav i... Malo me je to, ona da... Početak novembra u Istanbulu, lepo vreme. On je pre svega bio jedna beskrajno šarmantna osoba. Desit će ti se sve što poželiš, pazi šta želiš. Sve je to onako imalo jedan onako glamurozni karakter. Ovo je vrlo jedna nestabilna sprava. Jao, Miro, pazi, molim te. Nisam se vezala. Ja sam htio da postanem pevač kad sam bio klinac. Ne moraš tako blizu mene, ne mogu gore, da. Pa vidi, ja sam stvarno pravila takve korake. Ja nisam pevačica, moje stvari moraju da se prodaju negdje. Žene ne posmatraju čoveka za večnost. Privlači i odmoriti se. Boris Milivojević, čovjek koji je jako aktualan u posljednje vreme i samim tim i nedostupan, jer kako doći do intervjua sa nekim ko je toliko medijski eksponiran kao ti u posljednje dve godine, je li tako? Pa da, da, u zadnje vreme nešto, ovaj film Michael Jackson, to je spomenik Michael Jacksonu, smo završili pre dve godine. Naš turistički potencijal je Michael Jackson. Posle toga opet nisam ništa radio nekih godinu dana, možda i više, do tvog lica koje zvuči poznato. Moje? E, a onda sam počeo da radim kviz i to je to. Ljudi, pre par dana sam čuo da Michael Jackson pravi veliku svetsku oproštajnu turneju. I mislim da bi bilo super da mu ovde sagradimo spomenik. Bravo za Darka Lungulova, koji je prepoznao taj potencijal. On je mene gledao u predstavi, pošto je živio u Americi, on uopšte nije znao ni ko su ovi glumci, ništa. I onda išao i gledao je predstave i gledao me u predstavi Plava soba. Interesantno je da je ovaj pišući lik Marka za film spomenik Michael Jacksonu, Darko Lungulov imao tebe na, da, na umu, da, jel? Da, da, da. Kaže, znači, da pisao vreme, je ulogu kaže, prema od, tebi. Od kad me je video, ono sve posle što je pisao, da, je imao je mene ovaj u glavi. I da na taj način postanemo velika turistička atrakcija. Samo ako nas taj tvoj Maxon Jackson spase. Znači, to je taj ono idealistički lik koji ne odustaje od borbe za snove. Meni je drago da ja tako izgledam, mada taj lik koji ja tumačim u filmu je, mislim, ipak ovaj i bolji od mene i hrabriji. Jel da? Pa da, da, on ide baš do kraja. Sve ja za sam... ljubav, što bi se rekla. Sve za ljubav. I ja se nadam da ću kad porastem biti Marko. Kengur. A za ljubav bi dao sve, da. A kad porasteš, nećeš biti kengur, to će biti... Biću Marko. Ko biš igrao kengura? Mar... Ovaj, Đuričko. Đuričko. On je bio kengur. Mada se pojavljuje u filmu samo na blic. Inače, tvoj jako dobar... Mislim, spominjem taj film zato što si ti ostvario zapaženu rolu u tom filmu, a i zato što je Nikola Đuričko tvoj dobar prijatelj i muzički drug. Jeste, Nikola Đuričko i ja se družimo već 32 godine. Od mogućih 42 koliko imate, da, jel? Da, da. Svaki, jeste ista generacija? Nismo, ja sam dve godine stariji od njega. Ali ste studirali na akademiji, u istoj klasi? Jesmo, ista klasa, da. A kad smo kod Nikole, jel se čuješ sa Đuričkom? Naravno. A se čuješ sa Šestićem? Da, sa Šestićem ređe malo, ali sa Đuričkom redom. Još jedan osvrt na 36. Beogradski Pervol Fashion Week i na predstavljanje brenda Martini Vesto koji je dizajnirao Boško Jakovljević. Moram da ti kažem da je po prvi put inspiracija bila muzika i film. Po prvi put. Šalim se, svaki put je inspiracija muzika i film pre svega i neke kretnje ovako po gradu, obzirom da stalno nešto se oblačimo i stalno izlazimo i stalno se trudimo da budemo u toku sa tim što se dešava. Kad nam to dosadi, znači dolazi nešto novo. E, u skladu sa tim ja uvijek pravim to nešto što bih ja sad nosio novo. A kaži mi, šta je to novo? Evo, vidiš, po prvi put sad ono, od cipela, ne moraš tako blizu mene, ne mogu gore, da. Ove, prvi put ove, od cipela do skroz pantalona, odela, nosim sve svoje i to mi je pokazati da sam napravio dobru kolekciju. Prikazao je čak tri kolekcije za sezonu jesen-zima 2014-2015. Martini Vesto Classic, namenjeno u poslovnom muškarcu, Martini Vesto by Boško za svakodnevni izgled savremenih muškaraca i Martini Vesto Black by Boško, kojom se ova modna kuća prvi put obraća i ženama. Žene su bile nekako strastvenije u tome da želimo da kupimo trebine te pantalone, hoćemo taj sako, dobro, evo to sad postoji. Ali one su čak i muška odela kupovale, tako da dok nije bilo kolekcija za žene, one su nosile tvoje odela. Ovo su takođe stilizovana muška odela.
koje sam napravio za žene, a što se kolekcije tiče, ostaje taj Martini Vesto by Boško, koja je nekako hipsterski nastrojenja. Znači, te boje, pa malo tišalči, pa to za one braditi, pa to sve, sve ono što se voli, pa kratke. Pratio sam onako trendove u tim pantalonama, jer meni kao odela može da bude i tako i tako. I sva odela crna su odela koja lepo stoje, ali ako ta odela nisu ono što je trend u ovoj sezoni, da je taj rever malo širi, da su pantalone malo kraće, da su da imaju ta dva džepa sa zeljove, sa trendovi moraju da se prate. Kao glupo bi bilo da moje odela sada imaju one kao zvono nogavice ili nemam pojma šta. Sve ostalo, kombinacija materijala i mislim da i u tome leži i uspeh u nekih svetskih kreatora. Što si bolji u kombinovanju? Ja sam siguran da i oni gledaju šta pravi i da svi gledaju šta pravi ljudi na dalekom istoku. Tamo Japan, mislim, oni su potpuno ludi za modom i potpuno su... Sve je tamo dozvoljeno, potpuno. Nenormalni u kombinovanju i materijala i svega. Što bolje kombinuješ ono što vidiš oko sebe u svemu što te zanima, to ti bolje ide u tome što radiš. Ja za sada, bez obzira na kombinaciju, se držim toga da muškarac mora da bude muškarac, bez obzira na neke male ekscese kada su u pitanju boje, krojevi, materijali, i da žena treba da bude žena. Kako ide rad na vašoj muzici u sportu i reinkarnaciji? Pa evo, nešto planiramo sada ponovo da se okupimo, da iznajmimo neki prostor u kojem ćemo moći da se nalazimo redovno, koji će biti samo naš, kao neki stančić ili tako nešto, gde možemo da udaramo bubnjeve i da sviramo i to da. Sve. Interesantno je da si ti čak i kontrabas upisao kad si bio u srednjoj školi, ne bi li bolje naučio da sviraš bas gitaru? Znači, ipak si bio spreman sve za neku ideju i za neki cilj. Jeste, u ovom slučaju za rock and roll. Ja sam prvo hteo da postanem pevač kad sam bio klinac i onda sam pogrešio sprat u Radio Beogradu. Otišao sam tamo gde su klinci i glumci i nekako život posle. Pokušao sam, znači svirao sam klavir, posle toga sam upisao kontrabas. I nekako nikad nisam odustao od muzike, međutim, eto... Još se nisi afirmisao kao takav. Ima dana, što kaže moja mama. Polako, sine, tek ćeš ti krenuti s tom muzikom. To je njena vera. Ona živi za to i... Prvo se realizuješ kao glumac, obogatiš se, a onda finansiraš svoje projekte za neprofitnu muziku, je li tako? Da, može i tako. Da, samo da se obogatimo ovde od glume, teža varijanta. E, ljudi, znate šta bi to za nas značilo? Turisti bi dolazili iz celog sveta. Biznis, posao za sve. Evo, ja ću u Berbernici ponovo da otvorim Turist Info Centar. Ali zato i dalje možeš da radiš za umetnost i za slobodu. Vaša muzika je u stvari prilično nekomercijalna, moram da kažem. Koji je to muzički pravac? Pa ja, znaš šta, to su različiti muzički pravci. Ovaj album koji smo izbacili, to je bilo tamo 90-ih, on je baš bio onako bes, srdžba i tu je svašta onako, u tom smislu kao Rage Against the Machine, nešto više na taj fazon. Ali imamo mi i komercijalne pesme i ovakve i onakve, mislim, to su različiti žanrovi. Obzirom da je brat od Nikole Đurička reditelj, Nikola je glumac, ja sam glumac, stalno, mislim, proučili smo sve te žanrove, tako i muzika. Mnogo smo se naslušali razne muzike i pesme su nam tako različite, različito zvuče. Možda vas to što ste se mnogo naslušali muzike i ometa da napravite nešto što narod voli i da se proslavite i da se obogatite. Niste uzeli od Marinka Mađgalja možda recept? Mustru. Mustru. Da. Ne, sad ćemo mi to, čas posla. Ja se nadam da će to napokon da se pokrene sa mrtve tačke. Da. Do ono kad smo krenuli to da sviramo i mi smo napravili umeđu vremenu nekih stotinjak pesama. Tako da bi sad možda mogli da izbacimo 10 albuma ovako. Prvo da se oslobodimo tih starih stvari, a onda da krenemo nove da radimo. Ja se ne bojim ti se, ja ne postojim se. A da se kad smo kod muzike vratimo malo Michael Jacksonu, ti nisi bio niti ostao njegov fan zapravo. Ili sam ja to loše informisana? Michael Jackson ne bi bio moj izbor privatno, moj za dizanje spomenika.
Ove, ali ima on dve dobre pesme, tri čak možda, ovaj, a to su Dirty Diana, Billie Jean. Liberian Girl, meni se ta sviđa, recimo. Tako a, baš? Da, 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 da. Onako, ona je sandwich. Jeste, jeste. Hitična je ona. A, ona je Liberian sandwich. Girl. Da, da. Jedno od najzapaženijih revija na nedavno završenom 25. Fashion Selectionu prikazala je poznata dizajnerka Suzana Perić. U kolekciji pod nazivom Glam prvi put su zastupljeni koža i krzno u kombinaciji sa svilom, tako da se i na materijalima ogleda miks roka, smelosti i ženstvenosti. Ja kad čujem rečenicu, ovo je na našem tržištu neviđeno, ovo nikad nije uradio, ovo je prvi put, meni je to smiješno, ja sjedim kući i stvarno plaćamo se. Ja nije da karikiram sada izjave neki ljudi, nego mi je mnogo, mislim, baš je ono nekulturno, koliko god da oni imaju para, koliko god da su im muževi oni bogati, to je meni smiješno, zato što je prosto, ne mogu ja da uradim nešto što jedna kuća Versace ne može da stvori. To je prosto nemoguće. Tako da ja samo jedan deo, ako dodam svog pečata, ja sam već uspjela. Ja da Bog da mogu da budem velika, pa da imam jedan tim ogroman, to bi bilo onda. E ovo što je uspjeh, to je što je Maja meni omogućila, da sad samo budem na neki način kreator, pa će svaka kolekcija sada da bude što bolja. Ja sam ja do sad morala se bavim sa svim, a to je mnogo teže. I onda ti na kreacijama izgubiš i onda ispadneš kao da si neko ko nije dovoljno kreativan, a ne možete da vjerujete. One man show to ne može da opstane. Kolekcija je u pretežno crno-srebrnoj boji sa akcentima u nijansama plave i crvene. Pored toga, na modelima se ističu posebni detalji u vidu lanaca, kamenja i krstova koji upotpunjuju celokupnu sliku, a delo su tima City Fashion. Ne smatram da je ovo nešto neviđeno, ali je vrlo dobro urađeno za ono što smo mi htjeli i može da, i postoji nastavak, znači mora da ide bolje i bolje. Ovo treba da se sada umnoži, pa treba bolja kolekcija, pa treba da nastane, ali je sada za početak već jedan pomak za ovu karijeru. Mislim, a ja smatram da ako ne bi uradila ovo, ne bi smjela više ni da postojim. Jer ako ja za 17 godina ostajem na jednom butiku i samo sa ateljeom, ja stvarno nisam uspješna. To da samo se sebe guram i stavljam u novine, mislim, ja nisam pevačica. Moje stvari moraju da se prodaju negdje ili da se ugasim. Zašto frajla sedi sama? Hajde, hajde! A ja sada želim tebe da pitam za tvoj recept za uspjeh. To nam je redovna rubrika. Recept za uspjeh nije sreća u parama. Lakše je sa novcem, ali tu nije sreća i nije ni ljubav. A verovati u sebe i u ono što stvarno osjećaš i misliš i da to prepoznaš prvo, pa onda da to i živiš i da veruješ. I još nešto, znači, desit će ti se sve što poželiš, pazi šta želiš. Opa! Naučno dokazano, inače, da, fizičari su dokazali da mi to možemo da prizovemo. Aha, znači prizivajmo samo lepe prizivajmo stvari. Prizivajmo to što nam stvarno treba, a ne ono što... Čega se pribojavamo, odnosno što ne bismo voljeli da nam se desi. Suštinski, da. Borise, puno ti hvala. Vidimo Nema se načem. Ponovo možda na nekoj svirci. Ja se nadam. Da ubediš Đuričke. Braću ajde, Đuričke. Bit će nešto od nas, nadam se. Ajde, hvala ti još jednom. Ajde, želim vam milionske tiraž. Na box office-ima, ovo sa film. Spomenik, tako da. Hvala. Otvorit ćemo i muzej. I treba će nam ljudi sa znanjem stranih jezika. Prevodioci. Malo me je to, uplašilo. Početak novembra u Istanbulu, lepo vreme. On je pre svega bio jedna beskrajno šarmantna osoba. Sve je to onako imalo jedan onako glamurozni karakter. Ovo je vrlo jedna nestabilna sprava. Jao, Miro, pazi, molim te. Nisam se vezala. Pa vidi, ja sam stvarno pravila takve korake. Žene ne posmatraju čoveka za večnost. Prileći i odmoriti se. Ja sam pre nekih 15-16 godina imao problem sa opadanjem kose.
Meni je kosa počela drastično da opada. Pokušavao sam s nekim preparatima, nekim šamponima, naručivao, kupovao, ali mi ništa nije pomoglo. I onda sam došao do Erva Matina i kad sam počeo da koristim Erva Matin, meni se kosa preporodila. I samo zahvaljujući Erva Matinu, ja imam kosu koju danas imam. Tako da bi svakom preporučio da koristi Erva Matin i da se uveri u ovo što ja pričam. Erva Matin Power Lotion uspešno zaustavlja opadanje kose i obnavlja folikulu dlake za ponovni i intenzivni rast kose. Deluje tako što širi periferne krvne sudove, poboljšava dotok hranjivih materija i kiselnika do korena dlake. Sprečava štetno dejstvo hormona na koren kose i pospešuje rast kose čak i kod osoba sa nepovoljnim genetskim predispozicijama. Otklanja perut, masnoću i gljivične infekcije vlasišta. Erva Matin Power Lotion je prirodan preparat, nema kontraindikacije i mogu ga koristiti i muškarci i žene svih uzrasta. Erva Matin Power Lotion i Erva Matin Šampon. Pravo rešenje za vašu kosu. Nabavite u apoteci ili svakog dana putem telefona. Purple Rain Cosmetics by Yara Schwartz, danas sa novitetima za život u trendu, handmade kosmetika. Yara, recite nam, čemu tačno služe ova dva preparata? Jedan je tonik za dubinsko čišćenje, a drugo je scrub, odnosno peeling maska koja nije samo da uklanja, jel tako, izumrlu kožu, odnosno čestice sa površine našeg lica. Ovaj tonik ima svojstvo da sužava pore i u kozmetičkim salonima se primenjuje čak za čišćenje lica u smislu uklanjanja tamnih glava, mitesera, guguljica. Tonik za dubinsko čišćenje lica iz linije kozmetike Purple Rain by Yara Schwartz uklanja mrtve ćelije sa kože i omogućava mnogo efikasniji ulazak hranjivih materija u kožu. Sadrži etarska ulja lavande, a zbog svog antiseptičkog dejstva sprečava upalne procese na koži. Pored toga zateže i kožu, tako da nakon nanošenja zaista koža bude lepo zategnuta, blistava. Kako je dejstvo ove peeling maske? Peeling maske, da. Kod ove maske za dubinsku ishranu kože mi praktično mehanički česticama određene granulacije koštica avokada i koštica kajsije mehanički blago uklanjamo taj sloj mrtvih ćelija. Prosto je potrebno na čisto lice, navlaženo lice, utrljati tu masku, jednostavno te čvrste čestice suvim ubrusom ukloniti, koža ostaje fantastično blistava, elastična i nahranjena. Sve one koji brinu o svom telu i redovno vežbaju, ali i one koji tek planiraju da se posvete tome, obradovaće vest da je u Beogradu otvoren novi fitness studio. Ono što Studio Fitness House izdvaja od drugih jeste sprava Surf Set Fitness. Ovo je vrlo jedna nestabilna sprava, Marina, ne znam šta ona sve radi. Surf Set je jedini trenažer koji simulira talase, nema izolacije mišića, 45 minuta traje vežbanje, bez predaha, troši se do 1000 kalorija i rade svi mišići. Da li da se plašimo ajkula kada budemo... Na Surf Setu. U tome i jeste poenta. Surf Set je teo da pokaže koliko trening može da bude i težak i zanimljiv, da nema više dranja. Dosadili su nam i vežbe na parteru. Ovo nam je sve zanimljivo, jer vi sve potiče iz kora. Morate da držite ravnotežu. Jeste, sve jeste. A kažem vam da ne bi pali, poješće vas ajkula, to su i naši zanimljivi treneri i eto. U modi su, naravno, građa surfera, a ne bildera. I znači taj Vitax TAS što daje surf daska. Što da vam kažem, znači mi se život u trendu ide dalje. U stvari mi ćemo sad, Marina i ja ćemo da surfujemo na talasima, ajkula nas neće pojesti, a mi ćemo vama da kažemo kakva je situacija bila kada se sretnemo za jedno 10 do 15 dana, pa vam kažemo kakve smo rezultate postigli. Po
početak novembra u Istanbulu lepo vreme i sunčano. I evo nas na poziv Turkish Airlinesa. Došli smo da iskusimo tradicionalno tursko gostoprimstvo kako u vazduhu, tako i na zemlji. I zato budite tu. Aviokompanija Turkish Airlines leti u 108 zemalja sveta, odnosno na 264 destinacije u Turskoj i u svetu. Srpsko tržište ističu kao jedno od najvažnijih sa 40 letova mesečno na relaciji Beograd-Istanbul. Počeo od 1. aprila 2008. Turkish Airlines postao je jedan od članova najvećeg udruženja avioprevoznika na svetu Star Alliance i sa ponosom ističu da nude najpovoljnije veze za letove ka Turskoj, Evropi, Africi, Bliskom istoku, Dalekom istoku, Aziji i Americi, a sve preko Istanbula. Po cateringu, odnosno hrani koja se servira u njihovim avionima, proglašeni su za najbolju aviokompaniju u svetu. A kasnije ćemo videti i zbog čega. Od 2010. Turkish Airlines zvanični je sponsor klubova Manchester United i Barcelona. Podrška sportu kroz 60 različitih sponzorstava u 45 sfera donela je Turkish Airlinesu globalno priznanje kao jednoj od vodećih svetskih aviokompanija. A svima su poznati njihovi brand ambasadori Kobe Bryant i Lionel Messi. Evo nas u trening centru Turkish Airlinesa na Istanbulskom aerodromu i prijatno sam se iznenadila brojnim stanjem ovih simulatora kokpita, ima ih baš dosta i kada se zna da jedan košta 10 miliona eura, onda i ne čudi činjenica koliko je progresa napravila poslednjih godina ova kompanija koja leti u najviše zemalja od svih drugih aviokompanija. Yoksa gurbetin oyalan kucakları seni de mi uyuttu? Hey, hey gidi günlere, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi hatırla. Evo nas u kokpitu simulatoru letenja na Turkish Airlinesu. Pa koleginica Mira Nikić, hello, iz politike, upravo pokušava da postane pilot. Avionom Turkish Airlines. Pogledajte vi koliko ima dugmića, pa neka sad neko kaže da je lako biti pilot. Vrti mi se u glavi. Jao, Miro, pazi, molim te. Nisam se vezala. Molim vas jednu tursku kafu. U Turkish Airlines ovim avionima ima i turske kafe. Eno je moja soba tamo, sa predivnim pogledom što na unutrašnje dvorište i japanski vrt hotela Čenar, što na božanstvenu plažu sa šetalištem. Prilikom posete Istanbulu uverili smo se i šta je Turkish Airlinesu donela titulu The Best in the World po cateringu. Odgovor je Do & Co. Sa 21 kuhinjom na tri kontinenta, Do & Co je jedna od najuspešnijih catering kompanija na svetu, koja inače Turkishove putnike opskrbljuje hranom u avionima. Snabdevaju 9 aviolinija u Turskoj i preko 60 u svetu, na kojima pripreme više od 35 miliona obroka godišnje, ili 380.000 obroka dnevno. U njihovom pogonu na aerodromu u Istanbulu uverili smo se da se svakodnevno priprema sveža hrana koja ide u avione. Osim putnicima Turkish Airlinesa i drugih aviokompanija, Do & Co, inače velika austrijska kompanija, poznata i po svojim jako ukusnim i kvalitetnim slatkišima, svoje specijalitete služi i na velikim svetskim događajima kao što su Formula 1, WTA, ATP teniski turniri, Evropsko prvenstvo u fudbalu i mnogim drugim. Zanimljivo je da imaju i 170 kuvara koji lete avionima, takozvanih letećih šefova kuhinje, odnosno flying chefs, koji hranu pripremaju ili dovršavaju u samim avionima u toku leta. Lepo i ukusno.
E, dobro, to je ta commercially important klijentela ili ti CIP. I evo, ovako izgleda taj život u trendu. U lounge business klase na aerodromu Ataturk u Istanbulu. Ovo je nešto relativno novo i zaista spektakularno. Na preko 3000 kvadrata ovde zaista putnici koji imaju mesta za tranzit, odnosno vremena, mogu da provode vreme što u biblioteci, što jedući ili prosto radeći na svom laptopu. Ah, da, ali moj prtljak koji ide u kabinu, odnosno u avion, mogu da odložim i ovde. To je takođe zgodno. A još jedna od zgodnih mogućnosti koju na raspolaganju imaju putnici svetske klase i oni koji imaju one frequent flyer kartice, znači koji su preleteli mnogo milja, a lete Turkish Airlinesovim avionima, to je da mogu dole da se izmasiraju, ruku na srce, samo glava i stopala, ali šta vam drugo treba kad letite avionom. I da ne nabrajam, idem nešto da prezalogajem i da popijem jedan Turkish coffee. E, evo ovako izgledaju najvažnije trke na takmičenju Formula 1. Evo dole čak postoji i maketa. Dobro, naravno možete ostati dobro informisani čekajući na svoj sledeći let ovde u Istanbulu. Inače, Turkish Airlines leti u najviše zemalja od svih drugih aviokompanija, kako smo saznali upravo prilikom ove posete Istanbulu u njihovoj organizaciji. Evo, dobra je maketa, moram da kažem. Ovde se igra golf, to možda malo kasnije. A ovde, molim vas lepo, masaža. Pa šta drugo treba umornom putniku, odnosno putnici, naročito kada vi letite toliko VIP da morate da nosite visoke potpetice. Ali ja samo da vam kažem, inače nikad ne letim u visokim potpeticama avionom, nego u nečemu sportski opuštenom, ali sada sam specijalno za ovu priliku, znajući da ću da se slikam, morala da stavim na sebe sve ono što pripada jednom putniku biznis klase ili ti, kako bi ovde rekli, commercially important person, odnosno CIP. Please, can I have some foot massage? E, ako letite baš daleko, pa između letova imate vremena da dremnete, na primjer ako budem letela u Australiju ili na daleki istok, pa preko Istanbula, šta drugo uraditi ako vam je pauza možda 4-5 sati između dva leta, connecting flights, nego, molit ću lepo, prileći i odmoriti se. Prvi put u emisiji Život u trendu predstavljamo vam Mariju Miketić, autorku romana Evgenija Hajden. Autorka opisuje tragičnu životnu dramu Evgenije, fatalne žene na čiju lepotu nije ostao imun ni kralj Milan Obrenović. Šta je to krasilo lepotice 19. veka? U stvari, koja je to neka razlika između današnjih femme fatale žena i onih koje su živele u to vreme? Ja sam Evgeniju Hajden u tom fizičkom smislu pre svega zamislila kao ženu koja na površinu ističe ženstvenost i to onu arhetipsku ženstvenost koja je sa druge strane probudila arhetipsku muževnost kod kralja Milana. Debitanski roman koji nosi ime glavne junakinje je psihološka drama smeštena u buran period u Srbiji na prelasku iz 19. u 20. vek. Ja znam za još jedan podatak, a to je da je kralj Milan bio neko koja je vodio računa o svom fizičkom izgledu, pa evo, pojasnite nam kako ste vi došli do te informacije. Kralj Milan je bio jedna grandiozna figura svoga doba. Upravo to je istina što ste rekli. Izuzetno je vodio računa o svom telu, pre svega fizičkom telu, pa čak iako je imao zeči usnu koju je prikrivao svojim gustim brkovima. On je pre svega bio jedna beskrajno šarmantna osoba. Kada je profesor sa Bečkog univerziteta balzamovao telo kralja Milana, izjavio je da je pred sobom imao bezbroj leševa, ali da nikada nije video tako plastično, tako savršeno razvijeno telo muškarca, koje po njegovim rečima bi poslužilo za neku savršenu mermernu statu. Roman je pisan u dve vremenske ravni, pa čitalac prati dve istovremene radnje koje su tesno povezane i odgonetaju mnoge predrasude, sukobe, intrige, skandale, pa čak i ubistva.
Evgenije Hajden je pisana po mišljenju urednika i recenzenata, visoko stilizovanim jezikom i ono što je posebna odlika ovog romana jeste da vraća u literaturu duh klasika, ruskih, kako ruskih, tako i domaćih klasika, tako da ti arhaizmi su još jedna vrednost, jer na taj način upoznajemo našu prošlost, a prošlost je iznedrila današnjost, tako da nije bilo takve prošlosti, ne bi bilo ni ovakve današnjice. U Estetik centru Dr. Weiss danas pričamo o našoj koži i to koži lica. Kako sprečiti nastajanje akni, bora, kako se boriti sa masnom kožom? Reći će nam doktorka Vesna, pa evo ovdje imamo primjer devojke koja već radi neki tretman i evo baš sam malo prekomentarisao, blago njoj, mislim da uživa. Ja bih sad vrlo rado se menjao, doktorka, sa vašom klijentkinjom. Pa, blago njoj zato što je blagovremeno krenula sa tretmanima nege kože lica. Naime, prva nega kreće od puberteta. Prvi mitiser jednako prvi higijenski tretman kože. Obično imaju strah od tog prvog kozmetičkog tretmana iz prostog razloga što znaju da to dubinsko čišćenje podrazumeva, da kažemo, gnječenje, stiskanje kože, tako najčešće govore o tretmanima čišćenja, dubinskog čišćenja lica. Međutim, komedoni se mogu očistiti ili mitiseri na jedan sasvim, da kažemo, bezbolan način, a to je dobrom pripremom kože, termalnim procedurama, da li je to zoniranje, da li su to neke druge termalne procedure putem obloga. Nakon toga, uz pomoć ultrazvučnog aparata, mi prosto vršimo taj ultrazvučni peeling, vrši eliminaciju površinskih slojeva kože i eliminaciju tih malih mitisera koji su na površini. Zato je bitno da koža bude perfektno čista da bi te sve aktivne supstance došle tamo gde trebaju da dođu. Parametar koji određuje prvi tretman, to je stanje kože, a stanje kože određujemo nakon skenerskog pregleda. Uz pomoć tog aparata mi vidimo i samu površinu kože, ali vidimo i strukturu. Pa prosto ne stare sve kože podjednako. Masna koža ima kritičan, problematični period u pubertetu zbog pojave akne, međutim u nekim zrelim godinama masna koža je jako zahvalna jer ona sporije stari. Dok suva koža kroz pubertet prođe glatko, ali nas te bore sačekaju mnogo ranije nego li kod masne kože. Znači, godine nisu merilo, već samo stanje kože, pa takvo stanje i diktira adekvatnu terapiju. Mezoterapija je imperativ u svim tretmanima rejuvenacije ili podmlađivanja. Kada kažem mezoterapija, mislim i na mezoterapijske koktele, ali mislim i na filere kod jako dubokih i problematičnih bora. Takve korake. Plaši se zaraze. Da, i sad i ovaj svinski grip. Život u trendu i Nataša Tapušković, koju sam ja sve do pre nekoliko meseci neprekidno zvala Nataša Šolak. I mnogi drugi. Neprekidno se čudeći kako si mogla da promeniš tako karakteristično prezime. Ali, eto, navikli smo se i na to da si Tapušković i drago mi je što si sa nama u emisiji Život u trendu. I meni je drago. Znate da se on i onako nikad ne rukuje? Neposredan povod za naš razgovor je ono zbog čega si sada aktuelna, uloga u filmu Darka Lungulova.
spomenik Michaelu Jacksonu. Pa kaži mi, rekla bih za tebe, poznajući te lično, da ti u stvari i jesi jedna arhetipska srpska žena, da tako kažem, iako ne tako ugrožena kao ova koju igraš u filmu. Ali negde bih rekla da tebi nije bilo teško da se uživaš u tu ulogu. Obične jedne žene koja se bori da opstane. Sve što je arhetipsko nekako ni, može na izgled biti, čini mi se, obično. A u stvari je, ona jeste, to si nekako dobro, ta uopšte ljubav između Ljubinke i Marka i čitav taj neki njihov, kako bi rekla, problem koji imaju jeste arhetipski, onako jedan muško-ženski, ono što nekako univerzalno postoji stalno kao problem između muškarca i žene. Međutim, i meni negde se to čini uvek tako, čini mi se da su te teme i to nekako kad mi dođe, ja sam ono kao počašćena, nekako to mi je blisko, volim da se bavim tim kao univerzalnim pitanjima, kroz opet, to je uvek divno kad jedno umetničko delo može da priča kao jednu opštu temu, da kažem, nazovi opštu, kroz neke baš pojedinačne živote. To je priči Markovoj koji diže spomenik da bi učinio, da bi oživeo mesto, da bi učinio ovaj život malo nekako svežijim i lepšim. I da bi zadržao ženu koju voli. I da bi zadržao ženu. Da učini herojski gest. Postaje heroj zato što čini, ne spasava on samo sebe i to mesto, nego čitav taj grad postaje nekako otelotvorenje jednog novog svetla. Ja se ovog puta ne vraćam. Hoću razvod. Zaista, ja mislim da ovaj film... Udruživanje oko zajedničke ideje. Zajednička ideja, u stvari, negde uvek budemo... Pre svega zbog lične potrebe tamo. Mm-hmm. Tako da ovaj film se sasvim onako tačno bavi, a opet nežno, ne želići da nas baš previše ugrozi, bavi našem današnjicom u jednom malom mestu koje zaista onako imala sam prilike par puta da radim, da bivam u takvim mestima koji zaista nose tu vrstu energije, atmosfera je jako tačna. Takva mesta zaista postoje, zaista u kojima postoje, se ne dešava ništa i zato je život depresivan. Ovo je možda malo romantičnije ovako na filmu, ali jeste. Jumbo jetovi, uvoz, izvoz. Ej, izvozimo vunu, uvozimo kompjutere. A ti ćeš, druže moj, ponovo da letiš. Beograd je još jednom bio domaćin velikog modnog događaja. Dizajner Furne One, koji stoji iza brenda Amato, prvi put se predstavio našoj publici glamuroznom revijom koja je prisustvovalo više od 400 zvanica. Dobrodošli u Beograd. Ovo je vaša prva revija u našem gradu. Da li možete da nam kažete kakvi su vaši utisci? Dopada mi se ovaj grad, zato što ima autentičnu istoriju. Vaša baza je Dubaj. Da li možete da uporedite tamošnju i evropsku modnu scenu? Dubaj je više okrenut umetnosti. Vole da mešaju umetnost i modu, dok je u Evropi bitnija funkcionalnost. Šta je bila inspiracija za ovu kolekciju i ovu reviju? Sve je bilo inspirisano snom letnje noći i bojama kao što su srebrna, zlatna i bela. Da li je teže obući pop divu ili savremenu ženu? Ništa nije teško. Kada su u pitanju pop dive, oni imaju svoju viziju kako žele da izgledaju. Ja moram da pratim njihovu viziju i onda napravim svoju verziju onoga kako one žele da izgledaju. Organizator ovog modnog happeninga u Beogradu je Murano Montenegro, jedna od vodećih kompanija na Balkanu. Možda sledeće godine na ovom istom mjestu ovdje, tipa maj ili jun, ali otvorenom prostoru da ćemo spremiti jedno iznenađenje, ono freško sa svetske modne scene ovdje u Beogradu. Ja, Danica, ti sam još malo mozga pa da me shvatiš, samo malo. Šta hoćeš, Mihajlo? Šta hoću sam probimo odabiranje vrsta. Eto, ti si malo lud. Ja sam lud. Nećeš biti kostimograf, znaš? Niko? Bićeš keramičarka. Natašu Šolak, odnosno danas Natašu Tapušković, upoznala sam u Kanu na filmskom festivalu kada je promovisan film Život je čudo Emira Kusturice. Pa kaže mi Nataša, od tada je prošlo više od 10 godina, sigurno, možda i 12. Ne, 2004. bila je tako. Tačno 10, 10 i po, pošto smo u maju. Znači, u maju je bilo, 10 i po, da. 10 i po godina. Pa kaže mi, kako je bilo tada na Kroazeti? Pa bilo je uzbudljivo, ne znam. I na crvenom tepiku.
prvi put su mi se, to je bila možda druga moja uloga filmskoj karijeri, onda ste dobili priliku, prosto sam imala takvu sreću da budem baš tamo. Bilo je fascinantno kako novinari viču Nataša, Nataša, kao da vas već poznaju ceo život, da, da biste se i okrenuli i slikali i tako dalje. Sve je to onako imalo jedan onako glamurozni karakter. Ali moram da priznam da me je jako uplašilo. Nisam ja, moj doživljaj Kana je bio onako na najunutarnjem nivou. Malo sam se pobojala. Šta ako sad baš treba da odem tim putem i da sad, da stalno ovaj glamur prati moj život. Malo me je to ono, da, uplašilo. Da, ali to naravno presjećam što se to dogodilo. Jasno. Tebe taj glamur stvarno nije ni poneo, a da li je to bilo nakon što si ovaj, u Italiji učila italijanski i radila kao babysitterka? Da. Znači, ja bilo je ono uzlet sa lajanjem na zvezde, jeste, pa su bila teška vremena, pa si ti pa otišla u Italiju. Da vidim sa sobom šta ću. Što piljiš u mene? Odmaram oči. Imaš dosta hlorofila. Pričaš ko je šta? Da, misliš, lupam. Lupaš. Ne, to moje srce lupa za tobom, ja te samo prenosim. Pa si se vratila na velika vrata kod Kusturica. Da, eto, to je viš kako onako ide. Da. U stvari, naš profesor je Vlade Jeftović i uvek govorio na glumi, a ja sam to tek posle počela shvatiti. Nikad nam nije bilo jasno, mi smo se 18-19 godina postali tamo na akademiji drugari, svi pričali između se i stalno govore, morate znati kao kad god hoćete da skrenete desno i kad vozite auto, vi skrenete malo levo da biste lepo ušli u desno. Tako. I posle, kad sam ja to onako retrospektivno vraćala moj neki put, da kažem, sratla, vidi, ja sam stvarno pravila takve korake. Ne, uopšte ne obazirat ću se, prosto je bilo, to su bile moje potrebe. Da. Ali kad bolje pogledate, tako, uvek sam išla levo da bi da. Posle malo desno. A sada saznajmo šta žene privuče na prvi pogled kod suprotnog pola. One to primete već na prvom susretu. Mnoge žene o svom potencijalnom dečku sude prema obući. Najveći broj pripadnica nežnijeg pola kao savršen izbor obući izabrale su starke, a razlog što ostavljaju utisak ležernosti i opuštenosti, a pritom su uvek u trendu. Na prvi pogled žene će obratiti pažnju i na higijenu tela, a ono što će posebno primetiti su telesni mirisi. Također na utisak će uticati i odnos muškarca sa svojim prijateljima. Kao privlačniji ocenile su muškarce koji su okruženi velikim društvom i imaju istaknutu ulogu u njemu. Kao i svi filmovi, kao i većina njih, kao i čitava istorija, vrti se oko muško-ženskih odnosa. Pa tako i priča između Ljubinke i Marka u filmu Darka Lungulova, spomenik Michael Jacksonu. A u jednom tvom intervjuu sam pročitala kako u stvari za život najvažnije da prepoznaš onog pravog muškarca. Si rekla tu također jednu zanimljivu stvar, da ove žene ne posmatraju čoveka za večnost. Šta pa to jest, tačno znači? Kako treba birati i čak si rekla da je lako prepoznati onog pravog, što će se verovatno svaka naša gledateljka sada šokirati i pitati kako? Kad mi te moje izjave deluju onako, ja zaista uvek iskreno odgovaram, ali možda one zaista mogu da deluju onako kao da neka starica govori koja... Ne, ja prevashodno mislim zaista se ti muškarci koji nam nekako... u koje možete verovati, oni nisu tako na prvi pogled primamljivi. Na to sam ja mislila. Uvek se zezno. Ja, znači, ta mladost prođe, vi se prođe razne zaljubljivanja, na neke razne veze i tako dalje. I onda kad sumirate, shvatite da ono što vam se učini tako uzbudljivo i primamljivo, nije uvek izvesno da će vam doneti sreću na duge staze. Da. To sam mislila. I zaista mislim da nekako za ove partnere, pogotovo što nam je tako vreme, civilizacija nas brza, stalno nas gura u nešto, ajde odmah i sad. Vi sad nemate vremena mnogo da razmišljate, nego dok se zabavite fakultetom, poslom, ovo, ono, već došlo vreme, a možda bi trebalo razmišljati i o nekom muškarcu da, za ovo, za večnost. I onda prosto nemamo ni vremena da promislimo dobro. A oni nikad nisu tako na prvu lopu. Da. To je moja procena. Možda nisam uopšte u pravu. Da.
Ali dobro, ti si našla svog muškarca za večnost. Pa ne znam, to uvek, mislim, blago njemu, bar za sada. To će vreme pokazati, otkud znamo, nikad ne, ono, što kažem, da. Niko ne dobije atest. Da, gospodin Tapušković. Kaži mi, ovaj, devojčice su dobro. Dobro su, hvala Bogu. Đurđa i... Dana. Dana. Vrtić, škola i tako u krug. Posao. Da. Posao, kuća, posao, kuća škola i tako. Vrtić. Vrtimo se, da. Dobro, da li je Đurđa gledala film? E, Đurđe, to je bila Đurđina prva premijera. Čak Div. Nije ni u pozorište stigla da ode, ali ovo je bio prvi put da sam je pozvala. Ona i ona je bila jako, da, ona je treći razred. Odgledala je do kraja. Bila je onako, napisala mi jednu poruku, pošto nije otišla kući posle, nije bila na žurci posle. I bila je jako ponosna, rekla je sve, da šta, žensko uvijek, bila si mi prelepa. Anđeo. Onda, da, ali i dobra u filmu, i svi su bili dobri, tako, baš sam ponosna na tebe. Tako da je bilo baš onako, divno je što je ona mogla to da, eto, konačno počela da može da prisustvuje tim dešavanjima na taj način. E, pa baš lepo, ona ima u stvari 10 godina, jel? Ona skoro 10. Opet! Da? Jeli, šta je sad ovo? Sad na Marko zvao kakav helikopter? Pa, Jackson će da vidi spomenik iz helikoptera. L Style Awards 2014. by Generali održan je prošle nedelje u Kristalnoj dvorani hotela Hyatt Regency Beograd, jedan od najvećih i najprestižnijih događaja u modnom kalendaru. Glamurozna manifestacija okupila je VIP zvanice iz sveta mode i kulture naše zemlje i inostranstva, među njima Zorana Simjanović, Angelinu Azlegić, Ašhen Atanjan, Smilku Forcan, Verike Curakočević i mnogi druge, a najistaknutijim pojedincima dodeljeno je priznanje L Style Awards za 2014. Specijalna gošća bila je Crystal Ren, poznata svetska manekenka top model, koji za sebe ima saradnju sa najeminentnijim modnim kućama u inostranstvu. Nagrade L Style Award za ikonu stila primila je novinarka Duška Jovanić, za dizajn kreatorka Dragana Ognjenović, za najboljeg modela Đurđa Stojiljković, za poseban doprinos filmu i pozorištu Mirjana Karanović, Tijana Milutinović je laureat za priznanje Mladi talenat, a Zoran Kesić u oblasti televizije. Muzičarka godine po izboru magazina L je Bojana Vonturišević iz grupe Svi na pod, dok je L Style Award za umetnost pripala Vuku Vidoru. Specijalno priznanje L Style Award za ovu godinu pripalo je Dušanu Reljenu, jednom od najuticajnijih modnih fotografa na svetu, koji je ovoga meseca ekskluzivno za premium izdanje magazina Elle fotografisao umetnicu Marinu Abramović i najrespektabilnije umetnike u Srbiji danas. Svečanu ceremoniju vodili su Danijela Dimitrovska-Amidžić i Vladimir Aleksić, a Elle Style Awards organizovan je pod pokroviteljstvom kompanije Generali, H&M, L'Oreal Paris i Pandora. Borisa Milivojevića smo pitali za recept za uspeh i on nam je vrlo mudro odgovorio, a tebe kao majku dve divne devojčice i srećno udatu ženu, uspešnu glumicu i jednu sasvim realnu osobu koja je čvrsto na zemlji, mogu da pitam šta je recept za srećan život? Srećan, jao. Tebi baš zapade najteže, filozofsko pitanje. Sad ste, da. Pa nema recepta. Ja mislim da je jedini recept da budete prilagodljivi, fleksibilni, otvoreni, za sve što život nekako donese. Meni se najčešće pokazalo da mi uvek najteže bilo kad sam bila previše fokusirana na nešto, misleći da je baš to tako. Život nekako i crno i belo i jedna, mislim, toliko je beskrajno raznovrstan. I nekako mislim da srećan čovek će biti onda kad pristane na promenu koja sasvim sigurno čim je život doneo, sigurno ide na bolje. Nije, nikad nije loše. Tako da, nekako, naravno, teško nam je da to prihvatimo kao neku, da kažem, odliku života, jer nam ne nudi komotnost, nema komocije, mislim da je to sreća. Čovek kad on pristane da nikad ne bude komotan, da se ne uljuljka ni u kakvu nazovi sreću, e onda je već na putu ka sasvim izvesnoj sreći. A pa dobro. To si nam lepo rekla, ali dosta asketski, a svi u stvari jedva čekamo. Da se opustimo. Nema opuštanja, nikada. Nema opuštanja. E, dobro, kada prihvatimo da je život težak, onda nam postane mnogo lakše. E, tako, onda je lakše. Kao iz one knjige Put kojim sreće ide. Bila je to i Nataša Tapušković, a bila je ovo i emisija Život u trendu. Nama je bilo prijetno, nadam se i vama. Vidimo se sledeće subote u podne na Pinku. Prijetno.